Teško je biti prorok u svom selu, kažu naši ljudi. Možda zato niška policija dugo nije imala načelnika koji je Nišlija. Novi načelnik, Ninoslav Mitić, je rođen u Nišu, ima 51 godinu. Gospodine Mitiću, da li je to splet okolnosti ili je postojala namera, možda, odnosno, da li postoji neko pravilo da načelnik policije ne bude iz grada u kome radi? Ako nije to splet okolnosti, ništa nije slučajno. Sve do sada se tako dešavalo kako se dešavalo. Nadležni, pošto je MUP centralizovana institucija, su u Beogradu procenjivali da je to adekvatnije rešenje da dođe neko sa strane. Sada su procenili da je najadekvatnije rešenje da neko bude iz Niša i evo, postavljen sam ja. Rođeni ste u Nišu, tu ste odrasli, išli ste u školu sa gomilom, znači imate gomilu prijatelja, ljudi sa kojima ste igrali fudbal, išli na žurke, družili se, izlazili u grad. Koliko je to prednost, a koliko mana da budete tu među svojim ljudima i da nekad sigurno će biti ili je možda i već bilo nekih neprijatnih situacija? Ovako, rođen sam u Nišu, čak sam išao i u obdaništa ovde, roditelji su mi davde osnovnu srednju školu, studije, sve sam to ovde završio. Živim i radim sve vreme ovde i to je baš u velikoj meri velika prednost, zato što sam ja deo ovog grada, deo građana, delim taj isti mentalitet Nišlija kao i sam i sam Nišlija, poznajem te probleme, živim sa tim problema kao i oni i evo za prvih dva meseca od kada sam na ovom mestu pokušavam da na jedan neposredan i brzi način rešavam te neke ključne i vidljive probleme građana koje može policijska uprava, odnosno ja na čelu i moje kolege iz policijske uprave Niš da rešim. Ostalo bih rekao da u budućnosti verovatno će biti i takvi situacija, ali pošto mene dosta, kažem, veliki broj sugrađana me poznaje, znaju da će to biti stvarno odmereno, a dobri prijatelji i koji su mi pravi prijatelji znaju da neću da se ogrešim i da nekoga nepravedno možda sankcionišem na neki zbog nečega što je uradio. Prethodne dve decenije ste proveli u Bezbednostno-informativnoj agenciji BIA. Da li to znači da ste možda bolje obavešteni od ostalih policajaca? Da, Bezbednostno-informativna agencija je specifična služba i sam naziv njenje informacije. Tako da domen kojim se bavi bezbednosno informativne agencije je sličan ovome što se radi u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Međutim, ona raspolaže mnogo više sa mnogo više podataka nego policijska uprava. I oblasti rada su dosta drugačije nego u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Ministarstvo unutrašnjih poslova je bazirano na ovim javnim stvarima, javnom redu i miru i u tom delu i taj pristup prema građanima je takav. Dok Bezbednosno informativna agencija ima sasvim drugačije i metode rada i domen interesovanja i to mi je dosta pomoglo jer kroz takav posao u BI saznate stvari i koje vas ne interesuju. Dobro, kako je to uticalo na vas? Evo, dva mesta ste, znači, iz jedne, možemo da kažemo, tajne službe, prešli u javnu službu. Da li ste se više vi prilagođavali sistemu ili očekujete se možda sistem prilagodi vašim nekim metodama? A ovako, za ovih dva meseca više sam se ja malo prilagođavao sistemu. Je li to bolje ili lošije? Pa, to je neminovno. To je neminovno. Sada moram da se prilagodim. To je sistem takav kakav jeste. Glomazan, veliki i sasvim drugačije angažovanje zahteva. Sa druge strane, delovi tog sistema, policijski uprav Niš, u kojima se preklapaju, vezani su dosta za to i za oblasti kriminala koje sam ja iz nekog svog domena u ranijem periodu radio kroz Bezbednosno informativnu agenciju. Tako da
tu oblast dosta dobro poznajem i sada i kolegama u ministarstvu, odnosno u Policijskoj upravi Niš, prenosim malo neke te metode rada iz BIA, koje su primenljive, naravno. Vaš prethodnik, Srđan Grekulović, je nekoliko dana praktično pred odlazak napravio nekoliko kadrovskih promjena. Pre svega se to, ako ne grešim, odnosilo na rukovodioce službi ili sektora unutar policijske uprave. Čak se govorilo o nekoj cifri od 9 novih rukovodilaca. Ako ne grešim, vi ste sada u prethodnih nekoliko dana napravili neke nove promjene. Šta se dešava? Pa ovako, sad ću vam reći, znači, to su neke promjene bile polovinom decembra, koje je moj prethodnik procenio da su adekvatne i da će odgovoriti potrebama posla i građana Niša. Ja nisam neke drastične promjene za sada uradio, bilo je nekih pomeranja, unazad nedelju dana, ali sva ta pomeranja su bila uglavnom u delovima gde nije bilo rukovodećeg sastava, jer nisu sva tada mesta popunjena. Policijska uprava je velika, ima puno rukovodećih mesta, veoma, veoma veliki broj je bio nepopunjen, a po mojoj proceni trenutna ta postavljenja su bila samo da se ubrze sam posao i da se bolje organizuje policijska uprava Niš. Jel može da se desi da to, kažete, na nekoliko tih rukovodećih mesta nije bilo ljudi? To se govorilo dosta dugo i 3 godine Niš nije imao uopšte načelnika policije, nego je policijom upravljao vršilac dužnosti načelnika policijske uprave. Koliko to ostavlja traga na rad? Kako utiče na rad policije, ali ajde u krajnjoj liniji na bezbednost građana? Pa to veoma utiče, tu nema sada dileme, znači ja iz ove perspektive vidim da to veoma utiče. Znači, i dolazi do opuštenja samih radnika, bez obzira što je to sistem koji ne trpi to, ali kad nema rukovodioca kao i u bilo kojoj drugoj instituciji, dolazi do blagog opuštenja, što naravno sve se održava na bezbednost građana, odnosno dolazi i do povećanja stope kriminaliteta. Tako da taj period i pamtimo po nekoj većoj stopi kriminaliteta. Međutim, unazad 3 godine, moj prethodnik, pa evo sad i ja, dosta toga smo učinili na suzbijanju kriminala u Nišu i pa i poslednje 2 meseca bilo je izuzetnih rezultata, da ja ne bih sad nešto u procentima, ali koliko sam informisan i obavešten, oko 10% su bolji rezultati za ova 2 meseca u odnosu na prethodne 2 meseca u prošloj godini, odnosno 2 meseca u prošloj godini i početkom godine. Tako da, taj sam neki kriminal u Nišu je vrlo jedna diskutabilna priča. Niš je malo specifičan grad i tranzitni grad. Tako da nema nekog zadržavanja. Sve je to tranzitno i prolazi kroz Niš. Naravno, svi građani kažu ima. Ima i Niš je veliki grad. Dešavaju se razne neprijatne situacije ljudima od tuča, krađa i raznih drugih vrsta kriminalnih aktivnosti, ali mislim da treba trenutno u narednom periodu najveći akcenat staviti na povećanje lične bezbednosti kod građana. To je nešto konkretno mislite? Tako, to je neki kriminal koji je vidljiv. U smislu, policija Niša će maksimalno biti angažovana u narednom periodu na povećanju bezbednosti građana u oblastima gde su izražena razbojništva, napadi na građane ulicama, otimanje ženama torbica, tašnica, mobilnih telefona. To je ta lična bezbednost. Ona stvara, ako je ugrožena, stvara tu ličnu nesigurnost. Osjećaj lične sigurnosti. Tako, osjećaj lične sigurnosti. Krupan kriminal, tu je uvek prisutna stalna borba. I unazad, znači, jedan izvestan period, pa mogu reći sada da je to dosta pod kontrolom i da, naravno, uvek može veliki grad, kažem, doći do nekih eskalacija tog, ali za sada ja mislim da policija ima potpunu kontrolu i sve snage su usmerene na taj krupni kriminal da se suzbije.
Moram da vas pitam, sedeći u toj istoj stolici, vaš prethodnik Srđan Grekulović je pre, neposredno nakon što je postao načelnik, dakle pre skoro 3 godine, izjavio da je on praktično u Niš došao, jedan od ciljeva mu je i rešavanje ubistva Đorđa Stojanovića, to je slučaj podmetnute bombe ispod putničkog automobila na pijaci u Dulanu. Grekulović je otišao sa mesta načelnika, taj slučaj nije rešen. Šta se dešava sa tim slučajem? Taj slučaj sam ja zatekao i jedan od prvih zateka je bio da odsek krvni delikat kako je radio na tom slučaju sve svoje snage i puno angažovanje usmeri na rešavanje tog slučaja. 2 meseca je tek prošlo od kada sam ja ovde, bit će neki poboljšanja i sam taj odsek bit će pojačan malo, ima još slučajeva koji su nerasvetljeni iz prošlosti, tako da to ubistvo je najteže krivično delo i onda i najkompleksnije za rešavanje i najteže za rešavanje i veliki broj policijskih izvršilaca biće angažovan da vidimo ako uspemo da razrešimo ne samo to, nego i ostale ubistva koje su bile u proteklom periodu. Jedna stvar koja je potresla Nišku policijsku upravu i dobrim delom javnost je bilo samo ubistvo inspektorke Anice Mitić. Tu su se pojavile i optužbe da je ona bila pod stresom, da je na njom vršen mobbing i tako dalje, da su zapravo za to, za njeno samoubistvo, krivi najviši policijski funkcioneri u Nišu. Šta se dešava sa tim slučajem? Pa ovako, oko koleginice Anice, ja mogu reći da tada sam radio u drugoj službi u tom periodu kada se taj nesrećan događaj dogodio. I sa strane policije, odnosno Ministarstva unutrašnjih poslova, urađena je, to sam informisan kada sam došao na ovo mesto, urađena obimna istraga u tom periodu nakon njenog samoubistva. Sve relevantne činjenice koje su tom prilikom sakupljene dostavljene su nadležnom tužilaštvu i sudu, a koliko sada znam, porodica u redovnom nekom postupku parničnom pokušava da dođe do neke istine. Moram još jednu stvar da vas pitam. U Nišu su prethodne 3 godine uhapšeni brojni političari. Znači, tu smo imali od bivšeg gradonačelnika Miloša Simonovića, predsednika opštine Doljevac, Gorana Ljubića, Međarca, Baneta Jovanovića i tako dalje. Međutim, praktično se ništa, evo, posle 3 godine se mnoge stvari nisu pomerile sa mrtve tačke, čak su neki, primjer radi Međarac, oslobođeni pravosnažnom sudskom presudom, odnosno tužiloštvo je odustalo od toga. I dosta se govorilo da su to bili politički procesi. I sad ono što me zanima, u kojoj meri uopšte policija može da utiče na hapšenja, na istragu? Može li se govoriti možda tu o odgovornosti policije ili o tome da je policija bila zloupotrebljena? A policija kada postupa po takvim slučajima gde to je uglavnom bilo bazirano na oblasti prirodnog kriminala, koje naravno uvek može da se tumači na jedan način da je to postupnja prema političarima, a u stvari to svi su oni bili direktori nekih javnih preduzeća ili... Ne, to je nesporno, nego prosto kažem, ne znam... Znači nije bilo to lično sigurno usmereno prema njihovom političkom angažmanu. To što sam siguran da se to ni sada ne radi. Tadašnja procena, tadašnje rukovodstva policijske uprave i tužilaštva, jer policijska uprava radi po nalogu tužilaštva, znate, sva saznanja do kojih dođe, predi se tužilaštvo, ono daje i usmerava policiju u radu. Znači, tužilaštvo je bilo to koje vodi neki i usmerava istragu. Tako je bilo u tim slučajima. Verovatno je bila procena tada da su ta dela koja su tom prilikom nađena kroz policijsku istragu dovoljna da se pokrene neki postupak, koliko znam, ili podigne optužnice. Ja ne znam tačno nešto ovako, nisam se, to je već, nije više u nadležnosti policije, ali ovako, opšta informisanost moja, kroz nju sam došao do saznanja da sada nisu podignuti protiv njih nikakvi sudski postupci, da li će biti to, ne znam, to je stvar u oblasti i u domenu sudstva i tužilaštva. U narednom periodu, od kada sam ja, i moja namera je da
se radi veoma ozbiljno i ta postupanja, jer znate kako u prirodi su i najveće te pronevere novca, jedna krađa, ulično džeparenje, može bude par hiljada dinara, ali to su milionski iznosi. Ali veoma treba biti obazriv i tako sam i usmerio svoje operativce i u stalnom kontaktu kada se bilo gde postupa, da to se radi stvarno profesionalno, kada se uđe u neku instituciju i preduzeće, da se ta kontrola uradi u najbržem mogućem roku, znači koliko god je potrebno, nedelja, dve, tri, ali da se uradi što pre, kvalitetno i da se, ako ta firma možda i nema nikakvih nekih negativnosti u radu, da može da nastavi svoj rad redovno, da nema smetnje od strane policije. Koliko se vi, odnosno uopšte, ne mislim sada lično na vas, nego na funkciju načelnika, koliko načelnik policije može da se postavi iznad politike kada ga lično imenuje ministar unutrašnjih poslova, doduše na predlog direktora policije, ali opet je to i direktor prolazi kroz neke političke procedure izbora, koliko je moguće da se načelnik policije postavi iznad politike? Pa da kažem, moguće. Ja sam postavljen zbog svojih preporuka iz Bezbednosne informacije agencije kao profesionalac. Znači, i u Bezbednosne agenciji rade ljudi kojima zakon zabranjuje da budu politički angažovani. Znači, ja sam tamo radio 21 godinu i ovo isto je služba, institucija koja ne trpi politiku, odnosno to političko angažovanje. Jasno, nego sam mislio, recimo, da su ovom u nekom trenutku ministru policije, kogo god on bio, ne dopadne vaš rad. Šta bi se desilo? Da li razmišljate o tome? Da li uopšte načelnik može, eto, prosto, da li to predstavlja neki pritisak, neko ograničenje, da zna da praktično zavisi od dobre volje ministra unutrašnjih poslova? Pa u neku ruku da, ali ovo je poslednje nivo na 4 godine, tako da i ministar trenutno Stefanović i mislim da je procenio da ja mogu da govorim tim zadacima i da od mene, ja koliko znam i u kontaktu sa njim kada sam bio, se očekuje samo profesionalizam u radu, nikakva politička, ja stvarno ne znam šta bi mogla policija politički da bude angažovana uopšte u nekim svojim redovim zadacima, kažem, oblasti su kriminal i javni red i mir. Znači, nigde nema i ja do sada nisam dobio ni sa jedne strane i pozicije opozicije, kritiku ili bilo koje usmeravanje, da nešto policija je negde pogrešila i stavila se na stranu bilo koga. Znači, naravno, mislim, uvek u hipotečki može da se utiče, ali, kažem, ja sam ozbiljan čovek i dugo radim i profesionalno bavim svoj posao, znam ministar Stefanović da isto tako se bavi ozbiljno svojim poslom i da nije bilo do sada, siguran sam da neće ni biti nekih zahteva koji odskaču od oblasti rada koje policija. Ništa, hvala što ste odvojili vreme, ja se nadam da ćemo za 4 godine voditi razgovor ponovo, pa da ćemo vidjeti šta se umeđu vremenu. Hvala i vama. Hvala mi još jednom. Bila ova emisija 15 minuta, moje ime je Predrag Blagojević.